sam bio poznat po tome, znaš, mene su moji upisali na karate kad sam imao 5 godina, jer sam ja gledao kroz prozor kad traje čas. Znači, traje čas i ja ovako. Nema šanse, ja sam imao problem sa koncentracijom. Pa, mislim, ja nisam imao nikakvu ono, nikakav psihološki poremećaj ili bilo šta, samo jednostavno. Moji su mislili da ja imam. Pa da, ali kao, zašto je to toliko kao popularno? Zato što je normalno, znaš. Da, ja sam pa, gledao ovako kroz prozor, znaš, i mene kao moji upisali na karate, i ja krenuo na glumu, čoveče, mi imamo vežbe koncentracije na glumi. Meni je ovako, ja kidam ono kad treba da radimo, znaš. Ali, kako ti kažem, vrlo ovako, meni je rasuta pažnja, ja maštam, ja nikad ne zaboriti te prozore, plavo nebo i nešto, ne znam šta se dešava.